Neću, pa neću. Džab, ja nisam i ti me džabe ubeđuješ da jesam, ali ja to nisam. Ali ja te ne ubeđujem, ni ja ti nisam rekao da jesam. Ali nema veze, samo da ti ja kažem da ja nisam i nisam i sad ću i da napišem negde Marko, da mi se vrti ti, ovde čekaj, po studiju. Niko ti nije rekao da si promiskuitet. Ja samo da... Jeli, a što onda uopšte... Treba rezolucija o tome da li sam ja promiskuitetan ili ne? Pa mora... Ako je to individualno. Ti si za svoje promiskuitete odgovarao. Da, ali nisam. Nije, ne, ne. Molim te. Nisam promiskuitetan čovek. Jesi li se lečio... Stavite to na kulu Beograd. Jesi li se lečio na urologiji? I time si individualno odgovarao određenim delovima tela i jeste. Terapijama. Jesi li odgovarao? To jeste. Znači ti nisi... I to je nadamno bio strašan zločin. Jeste. Ali nije jeste. Bio... Vidi. Da ti kažem koliko žrtava brisa u retre je bilo... onoliko jeste, ali ja samo da kažem da ja nisam promiskuitetan. To... Hiljade i hiljade žena koje mogu su sa mnom, da potvrde. Mogu to da potvrde. Da ja sam čovek smiren, stabilan, slobodarski nastrojen. To nije promiskuitet, ti si podsticao privredu. Mada ovo nije legalno što se... Ali nema veze, Mare, nije važno. Hoću da kažem, svaka će posvedočiti da si platio, da si bio nežan, da si bio... A znaš šta je važno? Važno je što je uopšte pokrenuta ta tema onda. Pa, to je... Ovde na televiziji. E pa sad to ne znam, pa to su ove žene, ne znam. I, znaš, kaže, nekoliko već meseci ovde se vode... To su ovi muškarci u crnom, oni su te prijavili. Već nekoliko meseci ovde se vodi priča da muževi je Marko... Nove S udruženje. Muževi Nove, ne, Nove. Tužili su. Uvređeni muževi Nove S. Tako muževi da... svih naših koleginica. Tako da nema, ništa to ne, nema. Ne. Tačno je da su se ovde na televiziji dešavali strašni manijački napadi moji, da. Ali da sam ja hteo baš sve žene da izgenocidišem, nego ono drugo, nije tačno. Baš svaku koleginicu, nije. Neko si oprostio što si rekao. Neko, je. Tako je. Ali Srđane, zašto je uopšte povedena ta tema? Pa vidi, da ti kad te vidim tako zalizanog u tom sakovu... Da se cijela jedna porodica Stepanović optuži za moj seksualni zločin. Mare, vidi, ne mogu da kažem, ima i tvoje odgovornosti. Ima, ne kažem mi smo došli sada dotle, mislim, ne treba ceo svijet da priča. Niko ne spori da ima moje odgovornosti. Tvoju seksualnost, tvoje ne... I niko ne spori da sam ja nad koleginicama pokušao da izvršim zločine, ali to nije bio seksualni genocid. Bili su napadi, ali sporadični. Ali sporadični? Jeste. Nije tačno da sam u isto vreme svaku koleginicu... I šta su one tebi radili? Pre toga. Pre toga. To je bila tvoja odmazda zapravo za... Tako je, druže. Da. Jer one su dolazile ovde utegnutim... I nije istina da si nosio kondom, nego kišobran u ruci, ali tako? Nikad kondom nisam stavljao. Nikad. U životu. Ni u seksu nisam kondom imao. Pa ti kesu nosiš od kuće, ne stavljaš onu za voće i povrće. Tako je. E sad, a što niko ne priča da su te koleginice dolazile ovde u minjacima, utegnutim pantalonama? Šta su one, kako su izazivale, to hoćeš da kažeš. Tako je. Da. Prema tome, ja, i da se na kulu Beograd stavi i da objavi i Ana Brnabić. Onaj tvoj video. A ne, video nikako. Ti i Ana Brnabić. Ne, nego i Ana Brnabić i svi naprednjaci da objave Mare nije promiskuitet. Podrška za Mare. Nema veze što mene niko za to ne optužuje. Šta me briga što me niko nisi ne optužuje? Nisi sam. Bravo. Da bi. U glavi. U glavi. Nisi sam u glavi, Mare. U glavi. To je podrška. Sigurno. Dakle, otprilike tako to... U glavi to... ćeš ga negde, na primjer. Tako to može sam da... juče se ja osjećao kada sam video na kuli Beograda i po mrežama i svuda i bilborde. Opet si išu u Beograd na vodi. Vidiš, jednom kad odeš navučeš se. Nije, na Twitteru ima ljudi slikali. Aha. Pa su mi poslali. A i vidi se kulšina iz bilo kog dela vidi grada. Vidi se, ja druži Zemuna od moje keve terase vidim, direktno. Vidi. Na Voždovcu test točnog lekara zatvoriš i gledaš, razumeš, na kulčini slova. A zato je to napravljeno da se vidi iz svih delova Beograda. A vidi li se kulčina odavde? Kulčina se vidi iz Kosova. Bravo! Vidi se, taj mudro je projektovano. Jeste. Mudro je projektovano. I juče smo imali takozvani dan. Mi nismo... takozvani dan, dobro. Mi nismo genocidni narod. Nismo. E sad to što... Ko kaže da smo? Niko ne kaže. Niko nije rekao, niti je neko hteo da nas za to optuži. Ali mi kažemo da nismo za svaki slučaj. Ako nekom padne na pamet. E tako sam i ja ovoga jutra da se ogradim, ja druže moj. Pa neka, vidjet ćemo danas na televiziji ko je meni prijatelj, ko nekad bude glasan. E bravo, a znaš šta sam mislio da napraviš majice ja ne kradem? Bravo. Naprimer. Mare, ja sam pošten. Bravo.
Pa čekaj, Mare, ali ti nikad nisi ništa ukrao, šta aha, se... čim ti mene to pitaš, ti onda hoćeš da... A što si Srki stavio, ja sam... Ako ne kupiš majicu, nisi me podržao. Majica je svega 99,99 evra. Ja sam pošten, pa ti si pošten čovjek, to svi znaju. Što sad moraš to da dokazuješ? Moram, zato što postoje ljudi koji možda mogu da posumnjaju da sam ja nepošten. Onda bolje da ja šta? Hoćeš da kažeš, zašto se onda uopšte povela rasprava oko toga? Zašto me gledaš? Pa šta te briga, jer to se ne odnosi na tebe. Neki drugi ljudi su nepošteni. I pa, ti si pošten. Gde ti meni objasni šta se ovo dešava? Ko je tu pošten, ko nije pošten? Zašto smo mi, ko nas je optužio da smo genocid? Niko. Al baš niko. A šta kaže osim našeg predsednika i predsednika Republike Srpske. Čekaj, čekaj, stani sad, ti se izgledaš. Ali danas, što ovi onda hoće rezoluciju da donesu? Pa oni hoće da donesu rezoluciju, ajde, dok ona... Kao donosim se, jel? Kao, pa nije baš da kao donosim se. Ponovo smo mi upali u, kako bih rekao... Septičku jamu. Tako je. Našli smo se tamo gde uvek volimo da se nađemo, a to je kad se veliki međusobno nešto razračunavaju. Naravno da smo u ovom slučaju, pošto evo danas se o tome glasa, aj sad otvorimo sve karte, nema više Srđo, šta da se... pošto se danas o tome glasa... Ja imam 4 iste. Iste. Dakle, Buraziru, donosi se rezolucija, ako mene lično pitate, a voleo bih da čujem i vaše i tvoje, naravno, Srđo, mišljenje, ja mislim da se ta rezolucija baš sad donosi zbog dva velika sukoba koja su u svetu. Jedan u Gazi, zašto već vidimo da se dešavaju neke stvari, o tome ćemo malo kasnije, će Netanjahu da napipa Robiju ako dođe u Norvešku. Bojim se, pa dobro. Španiju ili Irsku. Što bi rekla ova njen-tjan-njan-njuhu. Dakle, i drugi je ovaj rat koji se već 3 godine, jel? 600.000 mrtvih Ukrajina, Rusija, da. Prema tome, neko će sutra da pokrene inicijative o Gazi, o Ukrajini i mnogim drugim stvarima da se donose rezolucije. I sad je ovo super nekako došlo. Znamo šta ćemo. Daj da ponovo uvedemo ove Balkance. Njima je dovoljno jedna žiška da baciš. Druže, da viš kako. Da. Niti, sad ću ja to iskreno da kažem, pa me grdite ko kako hoće. Niti će naši komšije, braća, prijatelji, Bošnjaci, naročito oni koji su izgubili svoje najmilije u Srebrenici, nešto posebno ovim dobiti. Ne vidim. Dakle, bio je sud, ljudi su, ja mislim da su skoro svi osuđeni. Ako još neko nije, treba sve to da se ispita, da se ta priča završi. Ne vidim kako će politička odluka, a ovo je politička odluka, da pomogne našoj braći Bošnjacima u tom smislu. Ne vidim, ja ne vidim. Ako će vama to nešto da bude u redu, ok. S druge strane, nas neko, za to, ceo narod za to optužuje. Čak ni vojsku Republike Srpske, niti Republiku Srpsku. Ne postoji, ništa ne piše od toga. Pa na kraju, zahvaljujući ovim podlim trikovima dojučerašnje nam braće Crnogoraca, ušlo je čak i to da ne može kolektivna odgovornost biti na prvom mestu, da je svaki zločin pojedinačan i da ne pričamo više dalje o tome. A zašto su ta dva amandmana izabrala takav gnev i prezir kod našeg predsjednika? Taj deo nisam razumeo. Zato, znaš zašto? Ti i ja ne možemo taj trik da provalimo. Dobro. A on je provalio trik. Imaju u rukavu još neke karte. Šta sad kao, ovo će da nam malo, će kao da nas razmekša. A Crnogorci su mislili da nam učine u tom smislu. Ja bi tako to rekao. Nemoj mi, brate, ništa činit. Pušti me, ne znam ko mi glavu nosi, ti ćeš da mi učiniš. Jel ti mi činiš? Znam ja šta je to. Hvala ti ka, brat. Pa, pošto su se pojavila ta dva amandmana, ne vidim onda ide, kažem, i ušla u rezoluciju. Ušla u rezoluciju, međutim, predsjednik, ne, on zna da je to podli trik. A zašto će vam onda uopšte rezolucija? Aj, bacite i rezoluciju. Obilić zna da će i oni Kurti sutra biti živi. A ovi nikako ne mogu da mu kažu, slušaj, Aco, kako ne razumeš, Netanjahua i Putina spremamo, ovo je da prođe. Jel, vežbamo, ovo je. Ne, ja ne dam, ja neću. Juče, kaže, ovo će da ostavi veliki... Ozbiljna ga paranoja cepa, druže. A čekaj, a Mile Dodik što je... Ovo će, kaže, veliki trag da ostavi na ceo srpski narod, na generaciji za nas. Ko šta će, bre, da ostavi? Rezolucija u jednih nas? Ne, mislio je na Expo. A to je u redu. To će sigurno da ostavi. To će nam sigurno... Mislim, ako ništa, ostavit će nam monetarni trag. Bravo, ti dugovi će našu decu opteretiti. Znači. A ne nekakva rezolucija Ujedinjenih nacija. Bojim se da Dodik je najavio ne smem ni da izgovorim šta je čovjek... Mile najavio društvenu igru Razlaz. Fajrot. Kaže Dodik,
danas će predložiti federaciji miran razlaz. Pa nije to razvod, Mile, pa... Pa da ti se... Ovamo 2 milijarde. Mile, skupio lovu na kameru i on je stavio, on sa kovertom čeka današnju punu 2 milijarde u kovertiku. Evo vam ovo, toliko od mene, ne mogu više, plaćat ću alimentaciju. Tako je. Pa nije to... Ajde da se ne zebamo. Dakle, moram sad i našoj braći u Republici Srpskoj da kažem, jel? Braću i sestre, ne dajte ovo, bre, pa ste, nemojte ovo da dozvolite, pa vi ste tu svoju republiku dobili na... Ne dobili, osvojili, zaslužili na najteži mogući način ratom. Ne dajte da vam sad ovakva politika da vas ponovo uvede u problem sa komšijama, ne daj Bože u neki novi sukob i tako dalje. Vidi, nema šanse da se sad... Tamo je NATO, ljudi! Pa to ti kažem. Nemojte, ko je Mile, od čega se ocepi? Uće noću da ga pokupi neka vojska NATO-a. Šta je vama, ljudi? Pa je li malo bilo 90-ih? Samo će čuti, zašto pas laje? Ulaze NATO vojnici. I ko će da te brani, druže? I ko će da te odbrani od njih? I onda će da bude, onda će da bude kukulele. Aca će da ga posećuje, šta da ti kažem, evo ti. A nekad si ti pljuge donosio, gledaj, evo ti se... Kakav razlaz. Ovamo, Mile, kao ja sam za Dayton, ne dam Dayton, nikako ovamo, neću sad ni Dayton, ne dam ništa. Šta vam je, ljudi, zbog rezolucije? Šta je ono, on je najavio kao odmah, ne znam, ocepljenje, isti dan, kao on će da predloži, ovi će... Naravno, mislim, i treća stvar, da budemo i do kraja pošteni, i ovi te velike sile, što vole da nam ga učačkaju... Što vole kosku na Balkan da bace kao Vučić među opoziciju. Pa zna. Au, bura. A mi smo, evo ti se bolje razumeš od mene u pse, mi smo oni psi koji stoje i čekamo. Koskica, opa, ne pretjerano inteligentni, Hrvat, Bošnjak, Albanac, Srbin, Crnogorac, Crnogorcini, aj ne mogu da grešim dušu, vi ste trenutno normalni. Bace dve rezolucije. Ljudi teli da pomognu. Ovaj amandman. Teli ljudi da pomognu. Pa dej. Džubrad jedna, bio nam je brat. Ja čekam petak kad dođe do raspleta. Znaš, i danas vidim da je sve napeto, na radiju se vrte kosovske pesme. Da, danas Moleban se drži na Hilandaru i u hramu. Rat počinje, a Srđa ja ne znamo. A svaki dan radimo emisiju i pripremamo. Koga bre vi ložite? Koga bre vi ložite? Šta će da se desi kad se ako se izglasa? Vi mislite da je ceo ovaj narod lud i glup, a nije. Nije. Ni ovde, ni u Bosni. Muka je ljudima sukoba. I razdvajanje i podel. Evo vidi recimo te naslove, evo na Kuriru. Danas glasanje u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija o navodnom genocidu u Srebrenici. Stručnjaci, dve tačke. Sad stručnjaci očekuješ neka prognoza, nešto, imaće taj i taj efekat. Stručnjaci, dve tačke. Ovo je ispit za prave i lažne prijatelje. Bra, da, divno. Ovo kao u vrtiću deca se igraju, šta si ti, ja sam stručnjak. Da ti kažem samo, do te mere mi se zgadila ta, kako bih to nazvao, to pravno-političko kategorizacija zločina. Jesi ti primetio da više niko o ljudima ne priča? Bošnjaci vidi, ne, genocid. Ovi naši, nije genocid. A narod, a ljudi što su stradali, 100.000 ljudi, od kojih jeste, najviše naravno Bošnjaka, pa onda Srba, pa Hrvata. Preko 100.000 ljudi je stradalo u tom ratu. Pa gde su ti ljudi? Hoćemo o njima da pričamo. Gde su njihova deca? Pitajte ih, da li im je ponovo do rata? Ili do sukoba? Šta je vama? Pa je li malo bilo 30 godina teka? To si dobro pomenuo. Upoznao sam dosta ljudi koji su učestvovali u ratovima 90-ih. I nije im ono... I Srba, i Hrvata, i Bošnjaka. I očima rat ne mogu da vide. Neverovatno da niko od njih nije rekao da bi ponovo ratao. Svi su manje više... Smo puštali ti ja onaj dan skup invalida rata koji igraju utakmicu odbojka, ono, jel, sedeća odbojka. Pa malo li je bilo, bre? Pa daj da radimo, da sarađujemo. Ja mislim da ovde sad, da narod bar toliko nije glup. Narodi ovde, da kažemo. Pa verujem da nije. Da dođe do nekog sukoba. Siguran sam da su narodi pametniji nego što su političari. Da, eventualno bi moglo da dođe do ne znam, neke političkog previranja, do neke, nadam se da... Ne srljamo u ambis. Na kraju, isti taj Mile Dodik ide na ove izbore zbog kojih hoće da rasturi. Ide na izbore sad Šmitove, po tim pravilima koje je Šmit napravio. Ide u oktobru na te izbore, a ovamo s druge strane kao da se odvojimo. Možda ne odmah, ali da vidimo kada će se odvojimo. Do leta. Pa druže moj, da je to tako moglo da se odvaja, ne bi ni bilo rata. Evo ovdje sam našao... Miran razlaz. U Bosni miran razlaz. Kad je to bilo u prošlom veku?
Pa ćemo i u 21. vek da uđemo bre s nekim sukobima. Dajte jedan vek da naša deca, vaša deca budu prva generacija koja je ovde rasla bez rata. Nijedna nam generacija nije rođena i provela životni vek od 80-ak godina da rata nije bilo. Evo ima ovde, otvorio sam tekst rezolucije. Ajmo sad malo da vidimo šta je tu Srđo sporno. Rezoluciju su predložile Nemačka i Ruanda. Što Ruanda? Dobro. Nemačka i Ruanda zbog njihove, jer su to jedine dve države za koje je do sada presuđeno da je tamo bio genocid. Aha. Dakle, za Nemce 2005. čini mi se je usvojena rezolucija o holokaustu. Mm-hmm. Je li neko proglasio Nemce za genocida narod? Da, nije niko. A Uganda, tamo je bio kad i 90-ih je bio veliki tamo. A holokaust mu dođe isto što i genocid, samo nisu imali taj izraz. Tako je. Valjda je 48. Da. Jeste. Dakle, Nemci i Ruanda zato što su oni to već jedni i drugi prošli. U Ruandi isto bio neverovatan pokolj, to je bilo isto tako 93. 4. 5. Čini mi se, bilo je jezivo. Tako da su zbog toga te dve. I Nemci će da otvore sednicu na što su ovi naši rekli. Nemci. Skandal. Skandal! Skandal. Nemci otvaraju kao veliki mrzitelji Srbije. I to, a i oni, jel ima veće genocidnog naroda? I dalje genocidna. Nema genocidnog naroda, ne postoji ko, to. Ko je rekao kao da, teza? Da, za Nemce, da. A i za nas, i za bilo koga. Ali su rekli, ali oni su genocidisali, oni su genocidni narod. Oni genocidišu ceo srpski oni narod, a ja da sedim po čljivu. Kaže, sad, osim, dakle, Nemačke i Ruande, sponzorisalo je još 34 države. Šta znači, Mare, sponzorisalo? Pa, kao, eto, sponzori, ko sponzori učestvuju u pripremi toga, u lobiranju, kod drugih država i tako dalje. Među sponzorima inače, su samo, izvini, Srki, jedna stvar. Da kažem, obe te rezolucije, i za Nemačku i za Ugandu, su donete jednoglasno. Ova neće biti doneta jednoglasno, što će, naravno, da izazove sad nove podele. Pa ko se s nama kači. Tako je. Dakle, među sponzorima su zemlje Kvinte i sve bivše jugoslovenske republike, osim naravno Srbije i Crne Gore. Mm-hmm. Crna Gora nije. Uz predlagače Nemačku i Ruandu, sponzori rezolucije su Albanija, Australija, Austrija, Bangladeš, Bosna i Hercegovina, Bugarska, Čile, Danska, Estonija, Finska, Francuska, Holandija, Hrvatska, Irska, Island, Italija, Jordan, Kanada, Liechtenstein, Litvanija, Luksemburg. Au, Srđane, podsjeti me da dam otkaz čim se završi emisija. Luksemburg, uzmi, ne plaću. Luksemburg, Malvazija. Maršalska ostrva, Norveška, Novi Zeland, Poljska, Amerika, Severna Makedonija, Slovenija, Švedska, Turska, Velika Britanija, Vanuatu navodi se u nacrtu dokumenta. Dobro. Ajde da vidimo sad šta ima u tom dokumentu. U nacrtu se podsjeća na presudu Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju u Hagu i Međunarodnom sudu pravde u Hagu, kojima je zločin u Srebrenici okarakterisan kao genocid. Mm-hmm. Podsjeća se i da se 2025. navršava 30 godina od genocida u Srebrenici, u kojem su 1995. izgubljene najmanje 8372 života. Naglašava se odgovornost država da okončaju nekažnjivosti za genocid, zločine protiv čovečnosti, ratne zločine i druga kršenja međunarodnog humanitarnog prava i međunarodnog zakona o ljudskim pravima i da krivično gone odgovorne za takva dela da bi se izbeglo njihovo ponavljanje i došlo do održivog mira, pravde, istine i pomirenja. S ovim ćete naročito da pomirite. Da, ima sad ovde, evo, sad ima da se ponovo ljubimo usta posle ovoga. Sad, i u konačni tekst ubačena su i dva amandmana koje je predložila Crna Gora i kojima se ponavlja da se, pa citat, krivična odgovornost po međunarodnom pravu za zločin genocida ne može odnositi na bilo koju etničku, versku ili neku drugu zajednicu u celini, kao i čvrsta posvećenost održavanju i jačanju jedinstva u različitostima u Bosni i Hercegovini. Eto. Znači, ja sam čitao ovo da ne bude da je neko moje mišljenje. Taj deo je vrlo važan, bar bio ovima našima tamo koji, ja iskreno ti kažem, kako god se to pravno karakterisalo i šta god to bude bilo, niti ja osjećam krivicu za to, niti sam ugrozio bilo koga, niti je moj ko išao u rat. Isti slučaj, ja osjećam žaljenje. Žal za ljudima, svim žrtvama. A tek da će naša deca da vuku neku
I ovaj čovjek uporno priča, oni će nas da zovu genocidaši. Šta pričaš, kakva te je paranoja spopala? Koji, šta će da se desi kad se ovo čudo o kom pričamo mesecima završi još za dan, dva? Da, sad to sam htio da te pitam, to je danas je glasanje. Danas je glasanje, još će ova vriska i žurka da traje verovatno do vikenda. Dobro, druže, ali čekaj, onda izvini, onda imamo deo gde Mile nešto je najavio da će da uradi u Republici Srpskoj. Da će da predloži Mira razlaz, ali vidjet ćemo kad će to biti. Aha, znači političari. Odustao je od onoga, onog momka kad vi prolazite, kad bude rezolucija, mi se ocijepljujemo, odemo, rekao, ništa od da, toga. Da, mi ćemo da predložimo Mira razlaz, a kad će do tog razlaza da dođe, vidjet ćemo. Da, znači ništa se ne zna. Čoveč, oni tamo imaju visokog predstavnika. Oni u WC ne mogu da odu dok on ne kaže. Mislim na političare u Bosni. I ovo je visok, jeb ga, nemoj, Milo je visok. Kad je Svesrpski sabor da... A, Svesrpski sabor, mislim da je osmog. Daj krupno ovamo da vidimo mene. Ček samo da se neko od kamermana probudi. Dobro jutro. E, sad jebate. Pa moram malo da vas zezamo. Glupa fora, dobro, izvinjam se, evo, ajde. Nastavi da spavaš, ajde. Ali onda mora neko bude ovde. Evo ga. Mislim da je 8. jun zakazan. To te pitam, kad je to? Mislim da je 8. jun glavni dan. Usmrde će ti se majica do 8. juna. Ali ja sam danas u znak glasanja ovo obukao. Ne dam, nema šanse. Zagaće, neću ni da pitam. Nemoj da me pitaš... Šta je na njima, kakvi su simboli? Imam tanke i spremne. Da. Tako da, danas ćemo dakle da imamo glasanje i teo sam da te pitam da li će od ponedeljka, kad se to završi sve, da li će možda bolje da se živi u Bosni, da li će benzin da bude jeftiniji ovde kod nas? Neće. I dalje će biti jeftiniji benzin u Bosni? Šta će da se konkretno promeni u životu, kako nas ovde, tako i naših drugara Bošnjaka? Iskreno, živo me zanima. Znaš, moguće da će nešto da se promeni teško na bolje. Jer ovo sad kako je krenulo, ne deluje mi da vuče promenu kao, a vidiš, gledaj sad, evo ovde kaže, ovo je zarad mira i pomirenja. Kako za govor? Nisam nešto siguran da će mir i pomirenje... Vidi, ako su hteli svi zajedno da naprave neku rezoluciju koja će da vodi ka miru i pomirenju, onda su trebali da sednu svi zajedno. Jel, pre svega naši i ovi iz Bosne, pa da se dogovore. E, bravo, bez posrednika i guveriranih vaspitačica da sami... Ali ovo su naravno posledice toga što smo mi ovde na Balkanu nedozrela deca. I što smo navikli, evo ti pogledaj, pa mi, jel, sa Kurtijem, ne možemo ništa rešimo, evo ga on gasi poštanske štedionice. Dok ovaj naš bitku ubori veliku svetsku, na Kosovu mu se gase poštanske štedionice. Znaš da uvek razmišljam kako... Vraćaj se iz Njujorka, rešavaj ovo ovde, svetsku politiku mi vodiš. Pa, ali da li je to pitanje, šteta nisam tu kad se ovo dešava, ali uvek kad su neke velike svetske drame u kojima mi učestvujemo kao ovo sada, uvek se nešto dešava... Paralelno, u isto vreme, znači, izborna noć, ruši se Sava Mala. Jedno pokriva drugo. Jest. I sad, tako ti ovo imaš neke neprijatne situacije. Šteta, nisam bio tu. Nismo usaglasili termine, ja bio u Njujorku dok ste vi to. Tako da imaš ovo Rio Tinto, vidim, dogovara se Evropska unija. Tako je. Nama sa svih strana prete. Sa svih strana nam gori. Mi biramo hoće da nas prekopavaju Kinezi ili Evropska unija. Tako je. Evropska unija, mi pregovaramo s vladom o proizvodnji litijuma, to milina Božja. Tako je. Ali gomila stvari će tek u Beogradu da se dešava koja su nam najavljena. Jeste. Od sklanjanja mostova, evo juče sam gledao taj prilog, ne treba nam više krug dvojke, šta će nam peša da pešače ljudi tu, ceo taj krug dvojke da se pešači, da se malo stiče kondicija. Sad će lepi dani pa da... Pa tako je, i Premudri Šapić, telefonolomljivi, je najavio uklanjanje mosta, sajma, kruga dvojke, sve što ima veze sa Beogradom. Tako je. Pobednika, na primjer. Tako je, ali moraš priznati, dajte ovo društvo da vidimo... Ja sve priznajem. Moraš priznati da je ovo sinoć lepo bilo, dajte ovo da vidimo, ne treba nam ton. Ovako samo da vidimo, mi nismo genocidni narod. Normalno da nismo. To je to. Kratko, ali jasno. Okreće se to ko će da vidi na Kulčini. Okreće se ovaj... Ko ima oči videće. Ko ima oči videće. Tako je. Prema tome,
sad je to lepa politika, prilika i kroz ovu kampanju to da proturimo. Juče ovi, predsjedniče, mi te volimo. Predsjedniče, u boj, za narod svoj. Znali se kad će da se vrti, zakrpili smo sve rupe u Beogradu na putevima. Naprimjer. Naprimjer. Ja ću da ljubim onaj displej. A to je dosadno. Šta je to zanimljivo? Pa da rešava kanalizaciju. Vidi, da, da, da. Voziš se ovako lepo, malo... Da rešava kanalizaciju, puteve, ovo, razumeš? Mislim, to je, kako bi ti rekao, tako nevažno. Tako za gradonačelnika. Bravo! Naši se ljudi lože na razvaljivanje Ujedinjenih nacija. Pa zato je vidiš u kampanji za Beograd. Beograd nikad neće priznati, ne znam... Naravno, kad ova žurka prođe, posljedice ovakve njegove politike i ovog ponovnog trčenja među velike, posljedice toga će biti ozbiljne. Posljedice toga su iste kao kad nemaš kanalizaciju, a moraš da njaške. Tako je. I prosto... I nemojte samo... Treći dan već... Samo da podsjetim na 90. godine. Nemoj. Moraću. I na sav onaj naš nacionalni naboj... Volimo te, inflacija naša. Ima, idu tenkovi naši, bacaj cveće, ima da bude super. A onda, kad su počele bombe da nam padaju na glavu, onda je bilo, joj, kuku, lele, joj, šta ćemo? Smenjuj Miloševića, Milošević je kriv, mi nismo, nismo. Kako dobio tolike glasove? Nemoj da mi sutra kukumarči niko i da mi kaže, jao, šta se sad dešava, Nemci nam uveli sankcije. Nemoj. Ili mi, pametni, otvaramo mi spoljno-trgovinski sporazum sa Kinom, otvoreno kao zemlja u sred Evrope. Jaha će nas, jel mi shvatamo to? Ma, na mare to je da upozori. I Bogu hvala, ovo se naše sve snima pa ostaje. Skoči ti stranac na leđa i kaže, vozi na aerodrom, žurim. Napalio se mali Balkanac, 12 godina jaše nas, pa sad misli da može i tamo. A, gledaj, ti misliš... Ja ću njima da vratim. Pa to je i Milošević pričao, nemoj da me nerviraš. Ali nije stigo da na engleskom priča u Ujedinjenim nacijama onako sve u brk. Si slušao juče govor? Slušao sam. Šta im je rekao? Pa vidi, ja kad sam paranoičan, svašta kažem. Nadam se, Grci, da nećete glasati, inače ću Doru Bakojan i ja... Vadi prilogi iz Girosa i baca kao, nadam se da nećete Grci da glasate za prilog. Jaše nam ovdje Crnogorci, izvinite Crnogorci, izvinite, evo, nema ko da vam to kaže. Pa ti vodiš sa jednim emisiju, brate. Druže moj, niko, danima traje jedna grozna kampanja koju taj čovjek vodi protiv Crnogoraca. Niko iz Srbija kaže, izvinite braćo, ova, još nam pomažete da ovo malo ode na našu stranu, još ovaj vas tovari i dalje. Zato će da izgubi na Vračaru, brate. Ne valju mu Crnogorci, ne valju Makedonci, ne valju Bošnjaci, ne valja niko. Kaže, valjaju mi Bošnjaci, vi kako se lepo sa ovima iz Novog Pazara. Pa sa Rasimom i sa Zukorlićem lepo. A sa ovima kafu ne moš popiješ. U Mostaru ti bilo fino. Kad je išao, sećaš se? Da, da, da. Šta nas onda trtite ovde? Što nas dižete dramu, bre? Što opet palite ovaj narod? Aj što Mile, Mile je Mile, jel? A i on pali taj narod tamo koji... Pa ja sam rastao tu, čovječe. Gledao sam praktično očima taj rat. Pa kome to treba? Ponovo. Ponovo. Nadam se da neću, Mare, nemoj čovječ. Loži nas do... I opet ćemo da popasemo disciplinsku i ne vredi. Ne vredi. Dakle, ali vidiš, izvini, kako predsjednikove reči imaju udarac na globalnom nivou. Ti si čuo da je on rekao Kinezima, Kinezi će glasati protiv, vi Tajvan, to sve slobodni, znaš da je, opet im je ponovio. Jeste. Onako, by the way, kao čisto... To što oni ne... I to mešanje isto. I vidi sad... Čemu to? Upravo izašlo. Da čuju naša kineska braća. Da im se ušlihtaš još. Da. Ali vidi kako je to njih obodrilo. Tanju javlja, Kina potpuno okružila Tajvan, počele vojne vežbe za kasno. Zato što je postavljen predsjednik Tajvana, mislim da je položio zakletvu ili koja je već faza, i naravno da Kina okružuje, a ovaj naš je u fazonu, gazi sunce ti žarko. I on kad je čuo drugi predsjednik da je postavljen, već se naježio. Da, da, da. I to što neki kaže, on podržavaju predsjednika Tajvana, to mi... I da zna da će Srbija uvek biti za to. Ko si ti da obećaš u naše ime da ćemo mi ovo ili ono? To što si nam zaseo za kičmu deceniju i po, jednog dana ipak ćeš otići sa vlasti. Misliš, otkud njemu pravo da kaže Kini potamanite Tajvan? Isto kao što kaže on, jeste, Srbi su napravili veliki zločin u Srebrenici. Nisu. Srbi nisu napravili nikakav zločin. Srbi. Šta znači Srbi su napravili? Nego je to ovaj, ovaj, ovaj i ovaj.
Aha, osoba srpske nacionalnosti, to si pa teo. Pa on nas gura u to da ljudi kažu, pa vidi, ovi stvarno, ovi vole, ovaj, ovi vole, bre, ubice, vole rat. A vole... ja nisam čuo da je nekad neko rekao... Što brane? Evo im sad imaju amandman, što toliko to brane? Ne, ne, mi slobodarski. Jel nas kažnjavate zato što nismo uveli Rusijima sankcije? Možda i to. Pa ti nemoj da uvodiš i dalje. Radi s Kinom, veličaj Rusiju, a onda kad ovi tvoji koji te okružuju, vidiš, kaže, šta mi možete? Pa evo šta ti mogu. Kaže, meni lično, pa tebi ne mogu ništa. A mogu nama! Poludeo sam juče. Ja vidim da te baš te potrefilo. Te, pa da. Dosta mi je, čoveč. Mjesec dana, gubimo vrijeme na gluposti, što ga reče ti malo pre, curi nam na sve strane. Bošnjacima tek da ne pričam koliko curi. Mi mjesec i po dana pričamo o tome šta će da bude sad u rezoluciji. Sad će, Mare, izbori kod nas, pa će sve da se promeni. O, pa znam, a moramo da imamo neku opoziciju. Daj taj Tajvan. Isti, vi isto, opozicija. Šta vi mislite? Ja ne znam šta vi mislite o bilo čem. Koja opozicija? Svakoga misliš? Na Branka, Miru ili Ad? Na Branka. Dakle, mislim da sve. Hoću da čujem šta mislite o problemima ovim, o problemima onim. Jeste čuo šta oni misle, na primjer, iz opozicije, kako rešati, ne znam, i Kosovo i šta oko Srebrenice? Ništa, ništa se ne izjašnjate. Ovaj nas vodi, on nas predstavlja, on govori u ime svih. Druže, kad ja vidim da on, šta on priča tamo po svetu i u nas to stavlja, ljudi, bre, svi kažu, pa dobro, ali morate, bre, vi svaki put da budete, ono, gede gluperde, šta vam je? Sjeti se i naši drugari Slovenci, pa Srbi su uvijek važni za inteligentan narod, šta ste se, bre, napalili? Dosadila nam ta inteligencija. Prošli put, sjećaš se, šta je bilo za tablice? Je li bilo? Ma, rat će biti za tablice. Jer rekao je Skobar, pa ljudi, neće raditi zbog tablica da se poubijate. Oće. Ne znaš i ti nas. I na kraju je bilo pusti. Mnogo su sam lepe tablice. Jel me, koliko su nas jahali s tim? I, jel bilo? Ništa, pustili smo tablice. Evo što se mene tiče, nek prođu da vide to moje puteve. Tako je naša pobjeda da vide šta sam izgradio. Tu im je super smeštaj. Imate na sajtovima. 9.43, ovdje ćemo da stanemo. Dajte da čujemo vas. Mnogo mi je važno šta imaju građani da kažu, naročito ova naša pismena publika. Javljajte, pišite i da, naravno, u drugom delu ćemo i neke druge teme, ali evo, pošto je danas to glasanje, a ja svih ovih dana, zna i Srki, trudim se nekako burazeru da biram reči u vezi s tim, da ne uvredim ni jedne ni druge, da ne dolivam ulje na vatru. Međutim, ne mogu, jer vidim gdje to vodi i vidim kakva je to glupava priča. I ne, na kraju, kad je došlo glasanje, pre glasanja, da ja dam uvodnu reč pre Nemaca. To je još gore nego šokantno. Skandal. Vučić u fazonu. Daj Nemci, nek pričaju, slušaj ovu budalu. Gori. Dajte, nemoj da nas ložite ni velike zemlje, ni Bošnjaci, ni Mile, ni Vučić. Pa niko nije lud. Ili većina ljudi nije luda. Ljudi su se raspisali. Ajmo da napravimo pauzu i odmah uključimo njih posle pauze. Važi, ajmo. Dobro, nastavljamo dalje i ovdje uključujemo vas. Zanima nas, naravno, šta vi mislite. Evo, danas je to glasanje, kad prolazi taj cirkus. Cirkus, kažeš, Mare, cirkus, pa me za nos uhvate. A? Ajde, kaži, pusti mečki nos. Dobro, baš me briga, ne vredi ovaj, šta kaže Aca, ako te sad neko ne rokne, neće nikad ne, da, niko. Da. Pa ne vredi, druže, ti ja... Izgovor i on stavljajući prigušivan. Ako te sad neko ne rokne M. M, da. Kaže Zorica, divni momci, pitajte narod Beograda da li je zapazio redove kod Vuka. Kolona ljudi u svom svetu sa praznim stomacima čekaju šta će da ostane od neke menze da bi poneli kući i pojeli i naravno nahranili našu decu. Mm-hmm. To dovoljno govori kako narod živi. Šta nam se desilo? Momci, sinoć ste bili fantastični kod Maje i svakog dana. Mare i Srđa za predsjednika i gradonačelnika. Nismo luči. Bože me, sačuvaj. Vidite vi kakva je to gungula. Tamam posla, uživamo mi na našoj televiziji, na našoj sceni. Baš ne nas briga. Ne bi se uključivo Beži, u politiku. Bre. Izgleda da je on, šta kaže, ne znam što se AV upire da dokaže da Srbi nisu genocidni narod, mi smo Srbijanci, to svi tvrde. Izgleda da je on drveni advokat Dodiku. Ne postoji definicija genocidan narod. Ne postoji. Nema toga. Dragoljub nam piše, Srbi nisu genocidan narod. Nisu ni pismeni.
Dragoljube. Baš svi moji Dragoljube. N. Genocidan N. Nisu Srbi genocidan N narod. Pozdrav iz Trebinja. Vole vas i u Republici Srpskoj. Znam ja to, moj brate Dejo. Znate li da je Dodik najpoznatija bukva na Balkanu? Inače, video sam da se za gradonačelnika Banja Luke kandidovao Davor Dragičević, otac Davida Dragičevića, koji čovjek i dalje ide i pokušava da dođe do prava. I rekao je, gledao sam ga kod Hadži Fejsovića, a i ranije to, rekao je ime, prezime čovjeka koji mu je ubio sina. I niti tužilaštvo u Bosni završava posao, niti u Republici Srpskoj. Dakle, vidite, to je problem u Bosni. To je, sjeti se onda u jednom trenutku, dakle, stradao je David Dragičević i još jedan, ja se sad, izvinjavam, zaboravio se ime momka, da li u Sarajevu, isto je neko bilo. Pa se te porodice udružile onda u zajedničkoj muci. E, to je problem tamo. To treba da rešavate. Pravosuđe, ekonomiju, da se vidi kako će Bosna Hercegovina da ide napred. A mi, umjesto kao Srbija, kao veći brat, da pomažemo ka tome. Da idemo i da, ako oni eventualno uđu u nekakve svoje, ili ne mogu da se dogovore, da mi kažemo daj da pomognemo mi. Ali isto tako i Hrvatska, a ne da svako doliva ulje na vatru kod svojih. A stalno imamo neka ometanja. Te imaš Eurosong, te imaš rezolucija o Srebrenici. Znači, stalno imaš važnije stvari. Bitnije. Na dnevnom redu. A, zar ne bi, Srđo, možda te životne prvo trebalo da se rešavaju, jel? Dijana kaže... Aha, evo ga. Ne čekaju menzu, već obroke. Deli solidarna kuhinja. Sreda, subota, nedelja. U proseku se podeli oko 200 obroka. Mm-hmm. Dakle, imamo gladnog naroda mnogo, na ulicama. Mnogo. Opet, dakle, reći ćemo da se i u Republici Srpskoj i u Federaciji još lošije živi nego kod nas. Pa i to je valjda razlog da gledamo u budućnost. Zato što mrzite AV i pljujete Srbiju. Ja volim da pljujem Srbiju, tako šta, šta? Kaže, zato što mrzite AV i pljujete Srbiju, to nije ni u kakvoj vezi. Pa ja, nije tačno. Ja volim AV, a Srbiju volim da pljujem. Tako mi je, naravno. Ti kao i AV voliš AV, ali ne voliš Srbiju. Znaš zašto? Jer ja imam drugu domovinu, rezervnu. Da, i... on u kolima ima četiri domovine. Tako on ima više pasoša u kolima nego ispravnih brisača. Nego kriminalci, ono koji štancuju. On kad dođe na granicu, čekaj, da li sam, pa imaš brkov, ima sliku. Sve. Ko ste vi? Ovaj naš petoimeni voditelj. A ja idem, druže, kao agent Kominterne i krijem se iza raznih, ono, ko Mustafa Golubić. Drug Mare, Mustafa Golubić. Da, znači, zato što mrzimo AV i... Mi onda pljujemo po Srbiji, a sve kontra. Kontra. Ja pljujem po Srbiji, kažem... Zato što nije više dala AV-u. Jeste, od ovoga što ima. Da. AV, ja volim. Obožavam. Nemoj mi to mržnja, kakav mržnja. On ti je među našim velikanima. Tako je. Onda da ga staviš na novčanicu od 10.000 dinara. Realno. Drugari, ove komunjare još kolo vode, treba Ćutu pustiti slanca. Ne znam, Zoltane, gde vidiš komunjare? Ja, eno je tamo kuća sreća, to će sad Šapić. Iskopat će tebe Šapić. Ovi su nešto drugačiji, ovi su populisti. Kaže... Drugari, nemate meru. Danas je baš bez veze dan. Sami ste rekli da je to igra velikih sila. Mislite stvarno da su Crnogorci smislili amandmane? Gde su ubijeni Srbi? Sam si Mare rekao da ih je bilo mnogo. Jeste. Ko je pokrenuo rezoluciju? Pa bih mi krivi. Holokaust se odnosi samo na Jevreje. Sad treba pokrenuti rezoluciju za ubijene Ruse, Srbe, Rome i ostale žrtve u Drugom svjetskom ratu. Nemam ja, Jovane, ništa protiv. Nemam ništa protiv ni da se pokrenu rezolucije za stradanja svih onih koji su stradali i sa naše strane, naravno, pa naravno. A jel vi stvarno mislite da to meni sad kao nešto igra? Pa meni je svaki čovjek i svaki život važan. Svaki, jedan. Jedan život. Apsolutno. Prema tome ne vidim to. Ali, ako nemamo pametnijeg posla nego da pišemo rezolucije i 30 godina posle rata, ponovo dokazujemo ko je kriv i da sad opteretimo još jednu generaciju time, ja stvarno u tome neću da učestvujem. Ne pada mi na pamet. Vrtimo se u krug 30 godina, a život je prolazan, braćo i sestre. Evo, ja sam pretrčao više od pola. Nemam vremena za te gluposti. Dajte da živimo, da radimo, da sarađujemo, se družimo. Kaže Goran, imamo još 10 dana do glasanja i glavna priča je o rezoluciji. Nikada mi nećemo da se oslobodimo ovih na vlasti.
Narod je predodređen da mu budu ovakvi predstavnici. Pa to je do nas. Ako ovo volimo, volimo, onda... ne znam šta je ovo. Crna Gora čini uslugu sa amandmanima, a vi na nas drvlje i kamenje. Šta je to Vučićeva politika uradila za ljude u Crnoj Gori kad su branili svoju vjeru posljednjim atomom snage? Ništa. Bio je na Milovoj strani i mi ipak reagujemo amandmanima. Bratski, komšijski. Evo šta pišu Crnogorci. I opet nije dobro. Poslije se pita što vas komšije ne vole. Pa kako će, prijatelju? Daj jedan razlog. Ja sam zato, Ivana, odmah vama rekao, ja se izvinjavam, jer ja ne želim da budem u toj ekipi i meni sigurno to ne možete da zamerite. Ja nisam, ne, kao mislim da je... Gdje meni, brate, da zamjeriš, jesi lud? Znači, koliko sam razumeo, nije on zamerio nama. Šta nama? Ne, Ivana je sve lepo napisala. Da, Crna Gora vam čini sa amandmanima. Opet, ne činite ni nama. Učinili ste ovima, ajde, razumem. I dobro je da to stoji u toj rezoluciji kad se već usvaje, jel? Dobro je da stoji, da ne postoji kolektivna odgovornost i nijedan narod za to ne može biti... Stojan kaže, nijedan narod nije genocidan. Osjećam da ćemo mi biti prvi. Nećemo. Dobro, drugo, ljudi, kako bre? Pa, mislim... ja sam jedan od ljudi koji su učestvovali u ratovima. Pancir, spavanje, maks 4 sata dnevno. Da vidim tog hrabrog čovjeka koji će da mi donese poziv. Bolje je da prvo uplati životno osiguranje. Znači, ko je bio u ratu, taj rat ne voli na filmu da vidi. Evo ga naš kolega Siniša iz Tuzle. Srebrenica je najveći civilizacijski poraz naših prostora. Opet će neki pobošnjački političari ovu rezoluciju prikazivati kao ličnu pobjedu. Vučić će pobjedom prikazati to što zemlje na čijem je čelu vojna hunta glasa protiv rezolucije. Slavili smo mi veće poraze. Evo, moje pitanje je, rekoh, i za Bošnjake, naročito za one kojima je neko stradao u ratu. Hoće vam nešto biti bolje posle ove rezolucije? Kako lično zadovoljenje ćete dobiti? Vučić je uspeo u svoje nameri. Svi, pa i vi, pričate o rezoluciji umjesto o pravim problemima. Pa moje, Dejane, druže, jel ti vidiš da je ceo grad oblepljen plakatima, na Kulčini se vrti ona reklama i piše mi nismo genocidni narod. Naprednjaci po mrežama objavljuju podršku predsjedniku koji je u velikoj bitci i da li će se izvući. Pa oni su nametnuli to i o tome se priča danima. Kaže Bojan, Švajcarci su najveće budale. Ćute, rade i uživaju u životu. I pobjeda na Eurosongu. Pa ti vidi. Tako je. Jer slučajno, Mare. I molim lepo. Mare, ovaj stil ti je odličan. Još ti samo fale fluorescentni detalji na patikama i isti si Dr. House. Druže, ovo nam je 1300 epizoda. Ne znam više nikako da se obučem. Šta da obučemo? Kad dođe leto burazeru, prvo ću da ćutim. Najveći deo dana ću da... Zavet ću te. Tihujem, da. U rezoluciji se spominje politička odgovornost, a ko je bio na vlasti tada. Sećate li se? Znam ja. Jasno je meni, draga moja Dragana, kaže, prpa hvata da se na međunarodnom nivou ne pokrene pitanje odgovornosti naše politike. Pa upravo to. Da Vučić to brani jer je on bio deo te politike. Pa je govorio 100 za jednoga. Pa zato on to i brani. Normalno. Evo i Nebojša. Kao i Dačić. Podsjeća nas da je umro Toni Montano, da, juče... Nisam to video. Toni Montano. Žao mi je. Da, nek počiva u miru. Hvali me ovde, da ne nabrajam epitete koje mi Nebojša daje, pa kaže, uđi u politiku, spasi bar Voždovac ako ne možeš Srbiju. De, ima ovaj moj komšija, drugar Baja, on ima pokret za Voždovac ili kako se zove, oni su tu da lokalne stvari rešavaju, eto, a ja u politiku nema teorije da uđem. Ni ucenjen. Neću ni ja. Neću. Ja ti ne dam, Mare. Ja kad vidim kako prolaze, kako su ulazi u politiku... Ne. Uđeš i odmah ti slomi u noge. To je bukvalno... Ajde bre, Mare, ajde, možeš... vidiš šta mu radiš, crni Mare. Pa kao je to. Znači, kao u kave slabo da te šalje. Kako ja uživam ovde s tobom i s našim gledalcima, milina. Ovdje ako kažeš neku glupost, ništa dobro, ne vodite glupac, ništa nema. Ništa, teramo dalje. Kaže Marijan, svaka vam čast, u pravu je Vučić. Vi mrzite Srbiju i sve Srbe. Ali baš sve.
Koliko mrzim diktatora Vučića, mrzim i vas. Mnogo bre mrzim. Jude, kaže, penzioner. Mnogo mrziš za svoje godine, moj penzione, rode na blok. Ali moraš, penzioner Marijane, da smanjiš nervozu u tim godinama, druže. Nemoj ti mene gledaš, moji su živci popustili. U tim godinama, ali ja se ne nerviram, ja samo malo energičniji i iznosim svoje stavove. A mnogo mržnje nije dobro. Nek gleda tebe kao modnu ikonu. Kako reći, moda Marijanova. Mrziš Srbiju i sve Srbe. Da. Pa sve, normalno. Sve. Da vidiš kakva je sa Stepanovićima. Bravo, najviše mrzim svoje. U familiji ono da, naravno. A kako kaže onaj tvoj kolega komičar, nije tačno, ja mrzim i ostali. Hrvati, da, Bošnjaki, Albance, ja sve podjednako mrzim. Da, da. Popeli ste mi se svi. Balkanska bagro. A šta tek misli o Eskimima, bolje da ne znaš. Jao, vodi me u posebnu odvratnu Sloveniju na koji dan da se smirim. Da mrzim i Srbe i Slovence. Jer ovo, druže, ne može više s ovim Balkancima da se radi. Koga ustaje koga danas da mrzim? Koga i ne, najbolje sve podjednako. Kad rasporediš mržnju na sve, to je onda... Možda emisija da nam se zove Mržnja četvrtko. Mržnja četvrtko. Koga ćemo ove nedelje mrzimo? Sva vaša priča se svodi na opstanak na vlasti, kakva rezolucija, kakvi bakrači, pa ko je zakuvao rat? Isti ti koji se sad ubiše da se rezolucija spriječi. Jes, hvala Saša, i to je tačno. Oni su naravno, bili u politici tih godina. Ova rezolucija je bila neophodna zbog kompletnog rukovodstva Republike Srpske kao i Srbije koji konstantno negiraju genocid kao i većina naroda u istinu. Također zbog slavljanja presuđenih ratnih zločinaca. A Edine, jel ti misliš da se to neće nastaviti posle ove rezolucije? Doca, da, kaže. Da, Bože, ali ne verujem da će nam to išta rešiti. Ako reši, evo ja ću prvi da kažem, super, vidi, ova rezolucija je nešto donela dobro. Vidi kako fino i mir i lepo se živi i smanjeno je zagađenje. Teško, druže, kaže, teško. Prijatelji, napravite jednu emisiju o patriotizmu. Mislim da narod ne razume tu reč. Za mnoge, nažalost, Vučić je pojam patriotizma. Odlično. Odlično ste to rekli i evo mi, kad smo malo prepomenuli već posebno odvratne Slovence, oni taj svoj patriotizam izražavaju tako što čuvaju tu svoju zemlju. Jako je čuvaju, paze, ne samo da ne prljaju, nego sve što rade vode računa i vode računa jedni od drugima, yes. To sam primetio. I recimo, to patriotizam je da ne prljaš, ne uništavaš, ne zagađuješ, da se boriš za svoj čuvaš komad svoju zemlje koji ti je dat na korišćenje dok si tu. Tako je. Znači, ja tako vidim patriotizam i onda možda isto budeš globalni patriota. I naravno, patriota si kad onda odeš u svet, a kad kažem odeš, znači neki naši ljudi, naučnici, profesori, umetnici, sportisti odu u svet pa te predstavljaju u lepom svetlu, pa si ti neka zemlja koja nešto ima svoje, pa oni onda kažu, ajmo u Srbiju, tamo je najbolja malina, najbolja jabuka, najbolje ovo, najbolje ono, lep seoski turizam, Beograd, Novi Sad, Niš, svašta imaš da vidi, Kragujevac. Ne daš da te izrudare prekopaju. Ne daš da te izrudare i prekopaju, evo, za ovo vreme kao rezolucija, ovi nam spremaju nekakve ugovore s Evropskom unijom. Kako je? Prvo i to, kakvi ugovori s Evropskom unijom? To ne postoji, mislim, imamo valjda tamo posebne zemlje. Šta znači to Evropska unija traži neki ugovor o rudarenju? Pa da mogu da dođu da kopaju ovde, da im damo Auschwitz. Ali ko iz Evropske unije? Koja je to zemlja? Firme, to kompletno zna. Firme. Nisu zemlje, firme. E pa nećemo, žao nam je, ne pristajemo. Nego ako hoćete, mi pristajemo da proizvodimo hranu pa da izvozimo hranu kod vas. Ne pristaju. Ništa onda, hvala. Ali imaju neke ljude u vladi, neke veze. A, kombinacije neke. Kaže, razmislite ko bi od vaših kolega iz Hrvatske ili Federacije na tako veseo i za malo šaljiv način komentarisao predlog rezolucije o genocidu u Jasenovcu, na primjer. Ćutimo. Ne ćutimo, Stefana. Nije tačno. Pre neki dan sam spremio i poslao ti, ne možemo pustiti u emisiji, jednog našeg kolegu koji ispred Tuđmanovog spomenika stoji i da. Cela pesma je... Da. Bem te Franjo, da. Ajde, nemam druge. I onda, zbog ovoga, zbog onoga, zbog ovoga,
i tuku po njima. Mnoge naše kolege u Hrvatskoj prave sprdnju Absolutno. Na račun ove nove vlade. Apsolutno. I na domovinske braću te, jel, i šta su već. I vidi, nije da i oni nemaju svojih problema, dakle. Prema tome nije, nego mi Nekako. Ne vidimo drugo dvorište. I vidiš, Stefana, Kažem. Ja ne čutim, dušo, pa šta ti znači to? Čutimo kao. Pa kako čutimo? Dobro, vidite, to ti je kao, evo, pratim ovu MMA scenu. I onda sad imaš, recimo, nekog borca koji je u hajpu, i onda, naravno, da ljudi hoće meč s njim, i onda ga prozivaju po mrežama. A, plašiš me se. Da. A znam, druže, ali ja ako uđem u meč s tobom, ti dobijaš slavu, dobijaš sve ovo što sam ja gradio. A ja bi nekog jačeg od mene. Šta ćeš pa ja mi ti u mom životu? Jel? Sad s tobom treba, mogu se nagradim na meču, se povredi, tako A sad je. Sam uzeo još jednu poruku Stefanina od ranije, kaže, zajebano kad moraš da pričaš nešto u šta ne veruješ. Samo sipaš random argumente kao opravdanja A i relativizaciju. A nemoj pričaj Stefan u šta veruješ, čoveče, viš kako mi pričamo ono u šta veruješ. Tužan život komičara. Boga mi nije. Veruj mi da nije. Teško jeste, je biti komičar u Srbiji, ali... Sve ovako evrima brišemo suze, ne možda shvatiš. Dobro. Kaže Al Gradnja, budite Tita, gotovo je igranje, sad je pravi trenutak, izgubili smo glave. Da. Pa šta radite ovo, majku? Zapadna Evropa puna kineske robe, bila sam kod rođaka u Francuskoj, svojim očima videla. Što je stala proizvodnja automobila? Nema kineske elektronike. Manite se više, mali smo, ali ne mogu da se osjećam kao ljiga. Pa to nas Vučić na to pravi. I je, svaka druga reč mu je mi smo mala zemlja. Mi prvo nismo uopšte tako mala zemlja. Ne, ali ti ne znaš, on potpisuje ugovore. Znaš ti, Nina, mi smo jako mala zemlja. Nismo, jesmo, gledaj novu kartu. Ne znaš ti šta sam ja prodao. Kaže, Sandra je poslala Mešu Selimovića, domovina se brani lepotom. Kaže, himna patriotizma. Mm-hmm. Bravo, himna patriotizma, domovina se brani lepim vaspitanjem i mnogim drugim stvarima. Kaže, firma se zove Evropska unija. Nije EU kao država, je Evropska unija DO. Evropska unija DO, šta su? Da, jesu kompanija neka. Slavici srećan rođendan, da ste živi i zdravi. Da vidimo. Boji se on za svoju guzu, zbog onog 100 za jednog. A, pa to nije ništa. Ne, Sofija, ne. Moli da prekinemo priču oko rezolucije i pokušamo da motivišemo narod da izađe na izbore da oslobodimo ovaj grad. Pa kako, Sofija? Pa šta ti, da izađem na ulicu, duvatim prvog čovjeka da ga odvučem na izbore samo da bi se ti odobrovoljila? Pa kako da ih nateramo? Pa nema, mi možemo da pozivamo, da apelujemo na ljude koliko možemo. Pa oni koji... Ja ću ići da glasam. Ne vidim drugi način da se borim uopšte, niti da učestvujemo dalje u ovome. Iako, evo, juče Đoka Vukadinović je istraživanja objavio. Kaže 52% u Beogradu SNS, 52%. 17, nešto Savo, 15, nešto Borba, 7 Nestorović. Namjerno nisam to spremio za emisiju jer prošli put, ako sjećaš, svi su promašili. Jeste. I sad čekamo taj drugi pa ćemo da vidimo rezultate. Ja izlazim na izbore. I ja ću izaći. Znači izlazim nema na šta. Izbore, nema šta. Uz naravno, opet ćemo reći, argumentacija za neizlazak stoji, izborni uslovi su jezivi, kampanja je katastrofa, ali... Ili imamo opciju B? Ja je ne vidim. Jel nam bolje da imamo neke poslanike u gradskom parlamentu? Bar da imaju šta da kažu. Bar da imaju, da neko kaže, ljudi, našla sam vidio svojim očima. Ne znam. U suprotnom, ovi će da formiraju... A opet, ako su i delimično tačna ta istraživanja, znači sa još malo većom izlaznošću, opet bi neka opozicija mogla dođi u to da opet Nestorović odlučuje... Znači, to je 37%, 38%, recimo, 9%, možda 40% opozicionih, opet... Nije dovoljno. Imaju 50. Ako imaju 50, jedna lista. I čim, zavisi od izlaznosti, čim naravno. Čim predsjednik ne pominje ništa, to izbori... Čim se on ne uzbuđuje uopšte. 7 dana pred... Prošli put nam je rekao rezultat, pa su svi rekli, joj, vidi ovaj zna rezultat, sad neće ni rezultat. Da, sad javlja mi se. Mare, svaka ti čast. Sve što si rekao tačno je 100%. Kao da sebe slušam, ali ja nemam kome da pričam. A i zato ja govorim u vaše ime i Srđa isto tako. A i kad spomenem, nailazim na negodovanje. Čak su me skoro pitali šta sam ja, da li sam krštena. Veliki pozdrav, Marina. Hvala, draga Marina. Pa ja, znate kako, ja ne dozvoljam svome mozgu da ga bilo kakva
propaganda navodi na razmišljanje. Ja pokušavam da slažem činjenice i da vidim šta, gde tu ima rezona i onda donosim zaključke. Evo jedna lepa vest. Dragica je upravo dobila knjigu Simonide, koju je Simonida poslala. Eto, drago lepo, mi je. Lepo, lepo. Obe knjige zapravo. Dok se vodi žestoka politička kampanja u odbranu naroda u isto vreme, ispod žita Albanci plene dinare na Kosovu i Metohiji. Vrše se ozbiljne pripreme za kopanje litijuma. Ponovo će se desiti krađa izborne volje građana, sklanjanje mosta u Beogradu i tako dalje i tako dalje. Osvesti se, aman zaman narode. Slobodane, hvala ti dobri naš druže. Osvestite se ljudi, puste rezolucije. Imamo preča posla, gledaj od čega se živi. Kaže, pročitaj ako smeš, Goran Dimitrov, kaže. Ja sam protiv Vučića, ali vi ste bedni. Kao ironični ste, u stvari cinični. Zašto to, Gorane, radiš sebi daljinski i prebaci, brate, imaš... Imaš kanale, ne znam šta da... Možeš što napreba... mučiš sebe, jebe. Tačno, imaš 200 kanala ovih, bre, na kojima su tako ovi... Je. Prebaci i ožive. Ma njegova borba za opstanak na vlasti, a ko zna da mu ne prikače i neki Hag. Ne, pa če, zašto da mu prikače? Realno sa Šešeljem učestvovao u svemu, ba ni Šešelja, ne ono, i Šešelja su Hag vodili, zašto je pričao budalaštine, ne? Ne, nisu oni radikali, naravno ovi što su vodili, nisu oni išli u rat da pucaju na druge. Oni su pozivali ljude, oni su svađali pujdali, narode, pujdali. Pujdali, a ne idu oni da pucaju, pa taman posla. Ivan ima jedno zanimljivo pitanje. I da oni izginu ili njihova deca. Ne, druže, oni, kad mi ovde ginemo i padaju nam bombe na glavi, on dobije stan od 100 kvadrata u sred bombardovanja. Slušaj, kaže Ivan, molim vas, recite mi, kad će biti veće plate? Ivane, to je u toku. Jesi ti slušao predsjednika? To je, druže, u neverovatno toku. Mi je, i onda kaže, ne pratim politiku. Moraš da pratiš, jer svaki put i on lepo kaže, zavisi u kom sektoru radiš, da li si u državnom, u privatnom. Tako da... Ali bit će skoro do 1400 eura, do 2000 i ne znam. Za godinu najviše dve. Tako je, a za 7-8 dana ima 30% da on skoči. Sigurno. Jer sad su izbori, benzin ide sigurno u petak jeftiniji. Sigurno, 100%. Sad ide na 208, 90. Da, da. Lepo, okrugla cifra 208. Mare, ono zlo računa da ljudi neće čitati tu rezoluciju, jer njegovi su ovako ili onako nepismeni. Njega boli, čini mi se, što je veličanje osuđenih ratnih zločinaca osuđeno od međunarodne zajednice, a gde će sada da skloni naručene murale, valjda u radnu sobu. Dobro. Kaže, evo, hvala Bojane. Momci, pozdrav na pravoj ste strani, ne padajte na provokacije. E, vidi... Ne padamo više ni na šta, da ti ne, kažem. Pa... Ali hvala na podršci. Hvala da ti vam. Kažem, nije... Marina nas isto hvali, kaže, momci, briljirate, bravo, Mare, nadmašio si samog sebe, hvala, zato ću ostati bez glave čim izađem s televizije. Evo, kaže Novak, koji ste vi Srbi? Umesto slike Vučića vi stavili zastavu, još stavite i ustav da budete kompletni izdajnici. Pa gde sam trebao da napišem to? Srki, jel vidiš da smo trebali mi na naš ovde monitor da stavimo, nismo genocidni narod. Nismo idioti nas dvojica. Ajka, pa dobro, šta sad to pa dobro, to teško da nismo idioti. Ima tu nekih poruka koje bi rekli jeste idioti. Znaš, ali nema veze, nema veze. Znaš, mi bar nismo u politici. E, ali da ti kažem, ja ovako kad kažem šta mislim, meni je posle, druže, lakše. Vidi, ne može niko, moramo da naviknemo na taj deo da i stranke i svi ostali primaju negativna mišljenja. Tako znači, je. Ono, ne slažem se s tim što si rekao. Dobro, brate, ne slažem. U ostalom, ova naša emisija se zove mentalno razgibavanje. Znači, vrlo je važno da vi uge... Gde imate veću priliku da kažete, da se po voditeljima istovarite i da oni to pročitaju. Tako Tećeš je. Veću demokratiju. Je, stvarno nema nigde. Bar taj deo cenite. Kako kaže naša draga Maja juče, najzanimljiviji mi je ovaj deo kad vam se publika uključuje da vidim šta ljudi imaju da kažu, jel? Hvala nas i za to gostovanje kod Maje. Jeste nam bilo juče lepo. Jedino bilo malo šizofreno što popodne dolazimo na televiziju, ali dobro. Dobro jutro, dragi moji istomišljenici. Morate da shvatite da u našoj zemlji, pogotovo u manjim sredinama, živi glup narod koji ništa ne vidi, ne zna i ne trudi se da malo mučne glavom. Zadovoljni sa minimalnom platom, bitno da se radi još kad si u njihovu stranku blagostanje. Za to bi poginuli. Budućnost za njih je nepoznata reč. Da, Aco, ušli smo u jednu vrlo lošu liniju u kojom više ne mislimo ni šta će biti sa generacijama koje dolazi iza nas. Svi misle, ja ću za ovaj, dok sam ja živ, ja ću zaradim kuću, stan, ostavim sve deci. Ako im ne ostaviš sistem i ne osposobiš ih da oni sami donose odluke i razmišljaju,
ništa nisi napravio. Jer će to što si im ostavio da završi sutra na kocki, u veni ili bačeno negdje. Znači, moramo da im ostavimo zemlju bolju nego što smo i mi zatekli. Znanje i sistem. Kaže jedna Jelena, koliko ja imam planova u ovoj našoj lepoj Srbiji, osvestite se ljudi, kakve rezolucije, kakve... Dajte da radimo i živimo. Pozdrav za sve vas. Mare mi se puno nervira. Nije, ne nerviram se ja. Ja samo kažem malo... Emotivan čovjek. Malo to jeste... iznosim svoje mišljenje na malo jedan tvrđi način, ali kako nerviranje? Ja bi se nervirao da ovo nemam gde da kažem. Inače, kad kažem, posle mi je lakše. Kaže, Sneža, vi taman kažete ono što ja mislim, posle mi bude mnogo lakše. Eto, zato ova emisija postoji. Evo, ovo je ključni razlog zašto ova emisija postoji, jer nekako mi se nadamo da možemo da kažemo nešto u vaše ime. Pita jedan moj imenjak, je li Mile skupio pare? Ono je 2 milijarde. Sigurno pa, rekao je Srđo, on sedi sa kovetom na granici. Čeka. Cariniku da da, potpiši ovdje da si uzeo. A gdje cariniku, druže, pa u Bosni nema carine. Ma nekom će, neko, samo ko se pojavi prvi. Zavišam, stoji negdje na imagined granica, stoji sa kovertom. Evo, čekam, Bećirović, evo, da dođe, evo. Da, ajde sam da slikam. Vješ bolan Mile s tom kovertom, nema mlati tu. Okrenite se od elita, oni žive od sukoba, a narod od borbe za egzistenciju, pa nas dvojica smo non stop među narodom, to je... Narodi, kakve elite, ja ne volim da se družim s elitama. Narodi treba da surađuju međusobno bez političara, kao loših i beskorisnih posrednika. Pozdrav iz Sarajeva, pozdrav Zijade i za vas. Kakve elite... Ja, druže, mnogo više volim sa običnim narodom, poljoprivrednicima, seljacima, ovdje našim kolegama na televiziji. Kakve elite, šta će mi to uživati? Evo, Igoca kaže, svaki vid podrške za sve što ste rekli. Hvala. Danilo Mare opet nabacio SS frizuru. Pa nisam SS-ovac. Bravo, nisam. Daj odmah da stoji ovdje. Da režija napiše ovdje da Mare nije SS. O, ti si nova SS. Pa nije te Danilo ni optužio, samo je rekao nabacio si kao SS frizuru. Koji Danilo? A zašto smo Danilo? A da vidite vi ko je taj Danilo i da biografija njegovu Informeru izašla. Tako je. Danas kad me dohvate ovi Informeri i raznorazne, srušio sam, u sred njihove borbe, ja sam ušao i evo, srušio snežu. Ja verujem, sad kad si rekao, verujem da će biti sad, evo, otvaram Informer da vidim, Srbija brani svoj obraz, predsjednikova slika, džihadista napada Vučića, to nisi ti. Dobro, nisam ja džihadista. Nema, Mare, ništa, čekaj da vidimo ništa novo. Još uvek nema. Pa da, čeka se završi epizoda. Mora jače. Mare, smorio si Srđana, nije došao do reči, kaže se, nije tačno, Snežo. Jesam, pa šta ću? Ne, Mare je ipak politički potkovaniji čovjek, ja sam glupi glumac i ja sad tu mogu da vidim. Jeste, tako je i ko Marko Đurić, da. Da, aplaudiram, ali on čovjek se razume, on je završio i političke nauke i glumačke nauke. Tako da... tu 30 godina živim i vrlo se sećam rata, da. Vrlo nije se me smorio, sećam. Ne, meni je tužno, iskreno, tužno mi je da dolazimo na neke podele, na neke... Ovdje, druže, kod nas opozicija umjesto da rešava probleme i ponudi rješenja, međusobno se svađa. Ovamo ovi sad, daj da vidimo šta ćemo. Evo, pogledajte, dobro, vi to ne znate, ne pratite sve, ali ja kad spremam emisiju, pa ja na YouTube-u gledam razne televizije, sve što je bilo od juče i tako dalje. Pa svaka druga tema je to. Inače, kad smo već Srđo... Aha. Gole se nervira, jedan gole. Prestanite sa samohvalom JBT. Pa mi se znači JBT, pa JBT pročitaj. Ko je bio inicijator da opozicija izađe iz Skupštine pre neku godinu? Taj je izdajnik. Zapitaj se javno. Pre neku godinu. Mora da je Đilas. Prošlo je, druže, vreme, pre neku godinu. Ne mogu više. A, čutimo. Pa toga je to da čutimo. Ko je bio inicijator? Pa toga je toliko bilo. Tražimo krivca. Neko, jedan mora da je kriv. Jel vidiš? A mene zanima kako da rešimo. Ne vredi sad da tražimo ko je kriv. Tu smo gde smo. Ajde, ne ponavljamo greške za početak. Slušaj, bio je onaj klip, poslao mi je drugar, neko mesto u Srbiji, skupština grada, sela, imaju problem. Jer je govornica previsoka, a najniži poslanik ima 1,62 m i on kad stane, teme mu se vidi. I onda govore iz klupe, neće da govore, haos. Onda su rekli, dobro, daj to da rešimo.
Onda su doneli rezoluciju o smanjenju govornice. To je zasedao odbor, svi su morali da glasaju, da ne. Onda su došli, pretesterisali to. E, sad kad su smanjili, ovi najviši poslanici koji su 2 metra, sad kaže, ne mogu ni sad oni. Ne mogu oni da govori. I krenulo je i onda kaže, sve je bolje nego da kupujemo novu. I traje drama oko govornici. Ti kažeš, čekaj, vi bi da vodite neko mesto, bilo šta, vi oko govornice. Znači, ako to nije stvar, dekaj, čekaj, imam ja, ovaj će da se sredi, za 5 minuta je rešena govornica. Mora da se brže radi. Nemaš kapacitet da upravljaš ni svojom porodicom. Dati detetu pre punoletstva, da, ono, što bi rekla, kako tvoja baba, mladoletan. Mladoletan. Mladoletnom detetu daš da upravlja domaćinstvo. To je nešto između mlad i punoletan. Jeste, nešto ako mladoletan. Roditelji nisu u stanju, jer ove nove generacije su sigurno bolje. E sad vidi, Srđo, što se ja još uzbuđujem, jel, pa možda ovo nije neki razlog. Devojčicu povređenu u nesreći šetali od bolnice do bolnice. 10 sati agonije zbog kragne. Nismo nadležni, idite kod ovih, nismo dežurni. Jeste, priča mi je čovek... Je li to važno ili neka rezolucija Ujedinjenim nacijama? Kakva god ta rezolucija bila, šta god, a ne predstavlja realno ništa. Jel? Gledao sam prilog, dosta tužno deluje da devojčica, ko, mislim, znaš, povređene u nesreći, dakle... Jest. I 10 sati devojčici nisu mogli da nameste kragnu, šetali od bolnice do bolnice, gde će, šta će... Evo, gole, pročitao sam jebat. Dobro. Inače, juče, ne znam da li ste to videli, malo ajde da se i mi maknemo iz ove naše... Ludorije, pa da vidimo šta ima u svetu. Irska, Španija i Norveška. Priznale Palestinu. Tako je. Našta je Netanjahu poludeo i rekao to je... Bolje spremaj četkicu za zube, Netanjahu. Boga mi, Netanjahu, ako se nađeš na teritoriji Norveške države, bit ćeš spakovan. Ćorka. Ćorka. Ćorkica. Ćorkica. Pa da vidimo... Da, da. Naravno, zbog i još neke države su najavile da će da priznaju Palestinu. Jeste. Slovenija, jel? Tako, tako i... je, Slovenija i Malta su sljedeće. Palestina već ima 153. Sa ove tri će biti 153 zemlje u Ujedinjenim nacijama koji ih priznaju. To je dakle još malo do 193-4 koliko ima ukupno. I onda bi Palestina mogla da bude... Sad je u svojstvu posmatrača u Ujedinjenim nacijama, a onda bi mogla da bude primljena u stalno članstvo. I naravno da Netanjahu kaže kakva, o, čekaj prvo da to tamo sve, da to raščistimo Gazu, pa onda vidite šta će. Pa posle se vi formirate. Po zapadnoj obali isto vidim i tamo se nastavlja teror. Dakle, i lepo kažu ovi ljudi da jedino to što je trebalo da se desi još 48. godine kad je nastala država Izrael, da nastane i država Palestina i da je to jedini način da se to tamo zaustavi, pa da onda, otkud znam, imaju 2 države, pa nek dignu... Zar nije bila država Palestina? Šta je bila? Pa ona zapravo nije nikada bila u tom smislu samostalna država. Bila je, naravno, Palestina, ali pod britanskom vlašću. Kolonijalnom. Tako je, kad su Britanci otišli, onda umeđu vremenu je došlo do toga da se podeli ta teritorija i Ujedinjene nacije su trebale da proglasi i državu Izrael i državu Palestinu. Isti dan, je tako? Isti dan. Međutim, čim je proglašena država Izrael, došlo je do prvog rata, tad su arapske zemlje napale Izrael, oni su to vratili i, mislim, manje više, kasnije su i sve druge ratove dobili, pa su međuvremeno i okupirali pojas, odnosno zapadnu obalu, u pojasu Gaze već znamo šta je sve bilo. I, jeste, i evo sad šta rade u pojasu i Gaze. I evo sad, i zaista ti Palestinci nesrećni zaslužuju da imaju i oni svoj dom, svoju državu i da ih niko... Apsolutno. Ono uništavanje humanitarne pomoći koje stiže, jezivo. To je za ozbiljan hak. Jezivo. Isto vidim juče, Netanjahu, jao, sunce ti kao da ih sve isti otac pravio, što kaže moja baba, kaže juče Netanjahu, samo da znate, ovo nije napad na mene i na vladu, ovo je napad na ceo izraelski narod. Da, da. Nemoj ti sad svoj ceo izraelski narod. Pusti ti to, druže. Ti si komandant. A vidi, to je tako. Ne, nemoj, nemoj. I da podelimo odgovornost. I ja moram kažem samo Izraelcima, našoj braći Jevrejima, ima ih mnogo i u Beogradu, jel, i u Srbiji. Ovo kako on sad vodi politiku. I vi ćete doći u situaciju da sutra se pišu rezolucije i da kažu, aha, dalje ceo jevrejski narod, a naravno da nije, i tako dalje, i tako dalje. Mnogo se odgovara za ono što vlade
neke države urade. Ne može narod da izabere pogrešnu politiku, što kaže Zoran Đinđić, da ga posle ništa ne košta. Tako. Evo nas, pogledajte, 30 propletih godina, još nismo završili 90. Skuvali smo akvarijum. Skuvali ste ribe, to je istorija. Tako je. Kaže Vesna, da vas nema, trebalo bi vas izmisliti. A opet može da bude da vas ima, trebalo bi vas ukinuti. I to. Kad će da se desi update? Ima li Željko Mitrović neko rešenje ili budite Tita, vreme, sada je dosta igranja, više izgubi smo glave. Jerry, ti si naš drugar, ali ja ništa, druže, nisam ovde razumeo u tvojoj poruci. To mora da je naš Jerry. Možda nije, je naš Jerry. Jerry u Sloveniji trenutno. Nemačka prvo da plati svima odštetu, pa onda može da predlaže bilo šta, zlo i naopako. Samo vi zlato, vi odredite Nemcima šta treba da rade. Mislim, to je jako važno. Oni jedva čekaju da poslušaju nas, jer mi imamo nešto da im kažemo. Bojan kaže, svaka čast Simonidi, ispoštovala je obećanje, poslala mi knjigu. Kaže, Gile, ako ne budu reklame, ti plaćaš odštetu. da, ne. Ajde, nemoj mare. Ajde onda da ne izbijamo tu sitnu lovu našoj kući iz džepa. Ajmo da obavimo marketing, do kraja ćemo naravno čitati vaše poruke. I idemo još neki minut da pričamo s vama. Baš Srđe, ja sad kažemo, što se vi iz komšiluka ljutite na nas, a onda se setim da vas Vučić zove patuljcima, pa onda ne... Izvinjavam se. Rekao, što li se ljuti? Mislim, ovi patuljasti iz mog komšiluka, nabijem ih na... Znaš, Dosta dobro o komšiluku ima, da. Lepo reče, kaže ona Katarina. Crnogorka naša. Da li bismo, pored svih ovih loših vesti, mogli da pohvalimo i čestitamo Nikoli Rokviću, koji je uspeo na svom putu, stigo je do Egine, fondacija je sakupila 31 milion za pomoć. Alal ti vera, čoveče, dobri, jutro sam gledao kod Marka, izlazi i ljubi zemlju na koju je stigao u Grčku, 1000 kilometara. 1000 kilometara. Svaka njemu čast i 31 milion skupljeno. Dinara, da. Alal ti vera, Nikola. Vidio sam da mu se i Raduljica priključio u nekom momentu koji je u Grčkoj. Da, prošetaš je lepo. Bravo. Bravo. Danas će Vučić na East Riveru da proburazi Murata. Nije Murata, Erdogana je ovaj put. Joj, i brat Erdogan mu je uvalio isto. Neće ni brat Erdogan više biti prijatelj, nego samo partner. Brat Erdogan, da, on je postaje partner. Pa to je ovo, znaš koliko će tu biti neprijatnih situacija kad se viđaju? Kako ću ja u Tursku na more? Malo će skuplje da te košta. Samo vidiš onog, Turci nam uveli vize. Da, na granici te pitaju da li ste glasali za Vučića. Ne, nikad. Nisam. Jeste sigurni? Čerko, potvrđuj. Moj tata je glasa. Šta smo rekli si? Moj tata je kao Che Guevara. Njemu je Vučić zabranio da radi u jednom momentu. Izvolite, gospodine, izvolite. All inclusive. Hoćete birati sobu s pogledom na more. Zašto niste otišli u Albaniju? Tamo imate besplatan smešt. Dobro. Kaže Ivan iz Novog Sada, hvala što ste nam omogućili da se kurčimo preko vas. Ako. Pa to vam je jedino da možete, društvo. I ovde sve poskupelo. Kuku, Đole, narod sve vidi. Ali da su svi kupljeni. Ko može da uništi Mengel kreatore? Zna se, ćao Mengele, boring. Šta si Janice sve napisala, a ništa nema veze jedno s drugim. Dobro. Kaže Jasminka, poštovanje za vaš stav od jedne koja je izgubila dete u bombardovanju u Hrvatskoj. Katastrofa. Žao nam je što to čujemo. Nju pitajte dalje je do rata. I mnoge druge roditelje. Isto sad, sad smo tokom bombardovanja, pa se obeležavaju, druže, razne godišnjice. Jel, sad je ovaj period, pre 25 godina smo bili bombardovani, na kraju 20. veka, u sred Evrope. I sad se obeležavaju godišnjice razne povodom toga. I kad ti vidiš kako smo izgubili ljude, šta se tu sve dešavalo, koliko nam je naroda izginulo zbog gluposti. Kaže Maca, dragi momci, imam drugaricu, penzionerku, koja kaže, kad mi ostale pričamo oduševljeno o vama, ma neću da gledam te dve budale da mi ispiraju mozak. Ako neka. Znaš kako ispiramo mozak, ne ostane ništa. Ma jača nam je propaganda od Vučićeve. Nego šta? Da. Samo gledajte ovaj sad. Slušajte šta u razgibavanju pričaju. Ja se vama dvojici divim. Kako izdržavate komentare ovih... Fukara, dobro, što Vučiću, znate šta ljube.
bio genocid, to je već presuđeno. Sad je na redu ratna odšteta i ostalo. Nisam ja Bane ni to rekao ništa. Ne, ne. Pa, nadam se, iskreno se nadam, da to što Vučić priča ne pada stvarno na pamet političarima u Bosni i Hercegovini. Ako je to ideja da probate naplate, da probaju da naplate ratnu štetu od Srbije, to je toliko sumanuto i suludo. Kako mislite da će to da se desi? Da naplate ratnu odštetu? Koliko sam ja slušao neke ljude stručne, oni su rekli ta priča je davno završena, ništa toga, niko to nije ni pomenuo. Naravno, niti je u presudama Međunarodnog suda pravde u Hagu se kaže da je Srbija išta radila tu. Ne pominje se ni Republika Srpska. Dobro, ne znam šta je ovo. A braća crnogorci što nam ga izabiše do grkljana. Da, jesu. Ne može nam ugoditi. Ne može. Da nisu napisali amandmane, mi bi onda rekli što niste nešto pomogli. Što ćutit. Pa jesmo napisali da... I kaže ovaj, a vidi, znaš šta je s Crnom Gorom problem? To je jedan patuljasta država koja hoće, zamis budala, hoće u Evropsku uniju i onda usaglašavaju svoju spoljnu politiku prema njihovoj. Sramo. Kakve budale! Nije, vidi, tu je, kažem ti, kaže, slušaj, generacijski jaz. Da. Znači, ovi su mladi momci što su sada na vlasti. Naravno, i hoće da im zemlja... Predsjednik je najstariji predsjednik na svetu. I hoće da im zemlja ide napred, naravno. A predsjednik je najstariji predsjednik na svetu. I evo, pita i Goran za tu odštetu. Kažem, niko nije pominjao to. To je sulmanuto, ljudi. Pa kakva odšteta? Na osnovu čega? Kažem, ni u presudama Srbija nije okrivljena za bilo šta. Ni u presudama. A tek nekakvom rezolucijom političkom nema od toga ništa. Lažu nas da ako se usvoji rezolucija, morat ćemo platimo ratnu odštetu. Poljska već godinama traži ratnu odštetu od Nemačke u vrednosti od 1300 milijardi dolara i ništa. Dakle, opet se narodu podmeće laž. Evo, Biljana lepo reče. Nije to tako jednostavno, društvo moje. Srbija i Srbi slave ličnosti koje se krive za ratne zločine i u tome je najveći problem. Srbi i vlasti u Srbiji. Ja isto ne razumem tu potrebu da se sad mi po svaku cenu svi izjednačimo s nekim ljudima koji su nešto radili u naše ime. Nikako. Ne vidim uopšte taj razlog. Mani me te vrste kolektivne odgovornosti. Drugo, ako si se borio protiv Miloševića, izlazio na demonstracije, glasao protiv Miloševića, ne mogu da budem kriv. Tako je. Ono što je bilo do mene, ja i svi moji su bili protiv Miloševića. Izvinite. Tako je. Podrška za vas iz Novog Sada, kaže Stepana. Znam da i vi nas podržavate, naravno, do pobede i slobode u Novom Sadu. E, da, veliki pozdrav za vas. Eto nas u nedelju u Novom Sadu, Srđo. Bravo, vidi ja, Novi Sad, mi je to poznato. Bio sam par puta ove sezone. Novi Sad, umoran sam. Šta treba da radimo, Mare, ja? Da, 26. nedelja. Sad u nedelju, vidimo Gerila. Tequila, Gerila bar. Gerila bar, Novi Sad, Trifkovićev trg, 8:30, razgibavanje uživo. Požurite po karte, požurite. Ne znam, nije mi grujač ništa javio sinoć, sad ću da vidim možda. Sigurno je to sad već pri kraju, požurite po svoju kartu. Da se zezamo, naravno, da razmenimo neke ideje. Otac Luke Dončića je Srbin, igrao za Slogu iz Kraljeva, živeo u Kraljevu. Majka je Slovenka, prešao čovjek, igra za Sloveniju. Pa šta? Pa dobro, kaže, pametno. Pametno. Da. Dobro, to je sad pitanje za... Nebojša kaže, Savo je okej, poznajem čovjeka, treba da ima šansu. Pa naravno da treba... Savo Manojlović? Da. Naravno, imat će šansu. Da. Isto, juče, ljudi, pa mi smo sa Savom u kontaktu, ja sam mu juče rekao, pa mi smo te zezali u emisiji. Pa moramo tako, narode. Dobro. Znači, a naravno da ima veliku, veliku šansu i tek će da ima. Okej, ima nekih izletanja, tek je početak političke karijere, sve u redu, doće to sve na svoje. Ja se sjećam kad sam bio. Isto, ja isto mislim da i u ovoj ekipi Biram borbu ima dosta dobrih ljudi. Prema tome, samo moramo malo da ih motivišemo. Evo, taj ulazak u politiku podsjetio me kad sam bio baš klinac, nisam još znao da plivam, ali sam gledajući drugu decu mislio da je dovoljno da imaš peraja i da peraja ti daju moć da plivaš. I ja sam stavio, dotrčao do vode, skočio i... Shvatio da neće to tako ići. Izneli me baba i deda, reanimirali, mora da se nauči. Vratili u život i dovej sad plivam, ronim. Mora da se nauči. Malo se krene tako da lagano. Podseća nas Maja.
da pustimo saopštenje narodnog poslanika Đorđa Stankovića. Čovek je po koji zna koji put dobio pretnje. Čikamare je, naravno, kao ozbiljan novinar, spremio tu vest. Da, Đorđu Stankoviću, kandidatu koalicije Biramo borbu, odnosno u ovom slučaju Biram Niš, stigle su pretnje da se iseli iz Niša, diseli familiju i... izjavio je danas čovjek upućene pretnje da izmesti porodicu, rekao da će uskoro da izađu priče o slediti pakovanje, priča o tvom bratu, majici i tebi. I bolje ti je da te nema, a da tvoju ženu i decu pošalješ van grada. Kaže Stanković. I tebi sledi priča o majici, toj majici koju nosiš danas, samo da znaš. Pa što me ne zoveš? Znaš, kad sam ja dobio pretnje... Gde će da ga isele? Kad sam ja dobio te pretnje, to trebali ste da me vidite, i to je naravno u danima bilo kad je meni otac na samrti, i kad su stigle te pretnje da si me video, druže. Prvo što sam uradio, to je zovi. I on ugasio, što sam, javi se! Onda mu šaljem glasovnu poruku. Šta znači? Nemoj da čuvaš to u sebi, zbazi. Pazi to kako su hrabri, pa prete čoveku. Naravno, Đorđe je rekao, baš me briga. Neću pomeriti porodicu, neću se... Ne, mora se glasa. Evo, i Nadica nam piše, izlazimo na izbore. Nišlije. Izlazimo na izbore, nemamo šta da izgubimo, kaže jedna Nadica. Nemamo, i ja to mislim isto. Isto mislim. Naravno, uz, eto, da ponovimo uslove koji su... Sakloni Bože, ja bih rekao gori nego 17. decembra. Momci, i ja izlazim na glasanje. Aha, druge nema pa nek me namagarče. Neće biti ni prvi ni poslednji put. Pa što kaže Srđa malo pre, pa bar da imamo neke poslanike, odnosno odbornike u skupštinama gradova, da mogu da nas obaveste šta ovi tamo muljaju. Vidite da spremaju da prekopaju zemlju. Evo, jedan Ico kaže, ako Srbija ikada bude plaćala odštetu Hrvatskoj, meni može umaret ovoj razgibavač. Može, druže, može. Nema niko nikome ništa više da plaća. Završili smo rat. Ajmo dalje. Ico, evo, gledaju nas i iz Hrvatske. A vidi što bi ja Srđo predložio. Možda sam ja budala. Evo, umjesto plaćanja... Nije Marko budala da stoji ovde na semaforu. Nije te niko ni optužio. Ne, ne, sam si sebe optužio da si... Čak ni gledaoci. Šta ti je? Ali možda ja vidim to malo bez veze. Naprimer, umjesto da otplaćujemo nešto jedni drugima i da se svetimo... Da vraćamo ove pare što su Kinezi dali. Možda ne bi bilo loše da otvorimo granice, pa da krenemo jedni drugima da izvoj... Pa mi sa Bosnom i Hercegovinom imamo veću spoljnu trgovinsku razmenu nego s Rusijom. Da radimo, da živimo, da nam deca idu jedni kod drugih, da smirimo. Prvo ćemo da napravimo granice, pa ćemo da ih otvorimo. Znači, sad ide prvo deo pravljenja granice, učušćivanja granice. Nismo dovoljno već cepali. Ima Mile ove, ulaže 2 milijarde u Rasce. Pa druže, jednu državu od 22 miliona su isekli na 300 komada. Ko moja ćera kad uzme makaze, pa ono izreže sve. Usitnjavanje. Usitnjavanje svega, opozicije, emocije, sve se tako... Pa mislim, jesmo normalni? Nismo kako normalni. Svi zajedno. Mi nismo normalni, to treba da stoji. Danas na Kulčini da piše, mi nismo normalni. Mislim da je to... Srbi nisu normalna narod. Dobro, svi protiv Šapića, imam 60 godina, 30 godina sviram protiv nečega i nekoga. Pitam se, dokle ispade, prođe mi život u sviranju, Vesna jeste... Joj, Vesna, isto koji ja, 30 godina borbe za normalan život i ne vredi. Evo, kaže nam iz Kragujevca, jel? Pa, Jovan, verovatno, ajde. Kaže, figurici za Srkija, prvi je Mile koji odlazi, a druga ostali iz federacije. Što se, ko se ljuti? Dobro. Kaže, pozdrav društvo iz... Joca se čovjek zove. Pozdrav društvo iz Mostara. Ovdje, kako je sezona počela, turista i automobila iz Srbije ima previše. Pa naravno da ima. Nije, šta znači previše, koji ima dva? Da. Previše. Naravno, sve okej i svi dobro došli. Par marioneta koje je svijet postavio da nas predstavljaju rade po nečijem nesrežnju. Svaka majka s Balkana je zaplakala 90-ih, ne dozvolimo to opet. Bravo, hvala. Da, video sam da je to ministar, ovaj vaš ministar spoljnih poslova.
mogao bi se učlani u SNS. Ista je vrsta ono, šizike. I on je, njemu je to rekao, o, mi s ovakvim Vučićem, mi ono, ima tražimo ratnu odštetu. Ćuti, nesrećniče. Ćuti, isti sti koji on. Kaže, Dragan, polako sto plaćanje. Ovaj, političarima ukinuti platu i beneficije, pa nek se onda bave politikom. Hvala što baš. Bi se onda bavili politikom? Jest. Da mora da radi neki pošten Drugo, posao. Drugo, mi ćemo svakako da plaćamo, mi imamo lovu, ljudi. Pa vi sad umjesto da svi sa Balkana se oslone na nas, jer smo puni. Umjesto da zajme pare uz bednu kamatu. Tako je, smo. Uz bratsku kamatu. Bratska kamata. 90%. Pa nije, ko naša rudna renta 3%. Eto ti, gdje ćeš prijateljski i bratski od toga. Tako je. Mare, 10:50. Ja dovoljno da... je bilo, Gile me odavno zvao, a meni sve žao zbog ovih... Trajemo ko ćirilica čoveč. Izvinite, društvo. Evo, ako nas optužujete da nekad malo počnemo u 9:05, 9:06, evo sad smo... 5-6 minuta nadoknadili. Hvala vam, razilazimo se. Već smo zadržali predugo i kolege. Do sutra u 9. Pozdrav i vidimo se. I dajte malo mira, stabilnosti i saradnje. Manite se više onoga što je bilo pre 30 godina. I nemoj nove ratove, ljubi vas, čikamari. Aj, čao, vidimo se. Pozdrav. Aj, zdravo da radim.